U današnjem Srpskom telegrafu poražavajuće istraživanje. Platili su od svojih para da se uradi analiza mleka koje pijemo mi i naša deca. I utvrdili da postoje spakovana, za prodaju spremna, na policama, mleka u kesicama ili u bocama koje imaju potencijalno smrtonosne bakterije. Ne stvaramo nikakvu paniku, samo vam lepo kažem da pročitate tekst u današnjem Srpskom telegrafu, da ne bi posle bilo, nije nam niko rekao. Znate da u Evropi vrlo ozbiljni protesti nastaju onog trenutka kad se otkrije da nešto sa hranom nije u redu, da se ozbiljne posledice snose, da direktori kompanije idu u zatvore i imaju zabrane doživotnog bavljenja tom delatnošću. Kod nas, ko će biti kriv? Sve mi se neko čini da će biti krive novine što su pisalo o tome. Saša Milovanović, Srpski telegraf, je sa nama jutro. Dobro jutro, hvala što ste tu. Hvala na pozivu, dobro jutro vašim gledacima. I tu je naša Danijela Mladenović. Dobro jutro, jesi dala jutro deci mleko? Nisam stigla da im dam mleko, pošto sam morala da požurim na studiju. Sada ću sada da im daje, si prekontrolisala? Ne koristimo mleko. Mi ne koristimo mleko u kesama. Da. A je samo to mleko? Nije svako mleko, da. Prvo si bilo u pravu da će mediji biti krivi zbog ovoga. Ti si gotov ponovo to vidjeti. To si potpuno bilo u pravu. Jer smo već dobili pretnju od jednog od proizvođača, gospodina iz Peka Zlatibor, koji je rekao, nemate vi pravo da objavljujete to i da istražujete. Iako smo mi otišli u zavod, referentno mesto gde se to ispituje. Ok, ti si platio da se uradi to istraživanje? Mi smo platili da se uradi istraživanje ne jednog mleka, nego 10 vrsta mleka i neki su imali, neki nisu imali enterobakterije. Te enterobakterije izazivaju meningitis, između ostalog, kod dece i druga obolenja mozga. Išli infekcije urinarnog trakta. To su ove koje su obeležene crvenim. Da. Pazi sad dobro šta nam radiš. Ako nama stigne tužba zbog ovoga što sad pokazujemo, Ima znači dve... Jel imaš dokaze za ovo što? Naravno, imamo sve, ovde desno su objavljeni izveštaji, svi ti izveštaji su urađeni, kao što rekoh, uradili smo na mesto gde se to radi, u zavodu za ispitivanje bezbednosti hrane. Znači, mi nismo sami to istraživanje, nego smo samo platili istraživanje, što može svako da uradi, i odneli 10 uzoraka po 5 litara da prosto ljudi koji su stavili svoj pečat i potpis i uradili analizu tih uzoraka kažu šta se gde nalazi. I našli smo u dve mlekare, to su mlekare koje imaju te enterobakterije koje izazivaju i upalu pluća, meningitis, infekciju urinarnog trakta i tako dalje. Te dve mlekare, jedna od njih je, kao što sam pomenuo, i PK Zlatibor, i u nekima je izolovana listerija, koja je isto jako opasna, ali listerija je izolovana u granicama nekim koje su ispod 100 nekih referentnih jedinica. Međutim, gospodin iz PK Zlatibor nam je rekao da i ta količina listerije koja je izolovana u manjoj količini od dozvoljene nije dozvoljena, nego da ona ne sme da bude uopšte ni u tragovima, ne sme da postoji listerija u mleku, a listerija izaziva razne stvari, među ostalog može kod trudnice da zove i pobačaj i tako dalje. Samo jedno pitanje, ono što sam primetila, uglavnom su pronađene listerije i enterobakterije u mleku koje je pakovano u kese. Da, to su... Jeste to istražili? Mi smo radili, mi smo uzeli i flašike, istražili smo, ne znam, i megle, i mlek, koji su bili ispravni, istraživali smo taj PK Zlatibor, Sombolet, koji isto bi ispravan, mlekar u Loznica, mlekar u Pančevo, PTP Milovanović, ali nije moj rođak neki iz... Jer neispravan je, ili si u svađi sa familijom? Pa ne, nije mi rođak, onda Milk House i tako dalje. Istražili smo sve te vrste mleka i ono što je zanimljivo, to mleko u kesama je strašno pokazalo da ima najviše tih bakterija, odnosno da jedino ima bakterije. Način na koji se pakuje očigledno je možda drugačiji od ovog načina da je to automatizovano u većim fabrikama. Ovo naravno ne znači da sad treba zatvarati male mlekare daleko od toga, ali prosto moraju ljudi da budu obavešteni da te enterobakterije postoje u tim uzorcima i da oni prosto moraju da preduzmu nešto da njihovo mleko bude ispravno i da mogu da izađu na tržište sa ispravnim mlekom. Kako ćeš ti da se odbraniš od pretpostavke da su ti možda Imlek ili Megle platili da uradiš ovo istraživanje i ubiješ male srpske proizvođače? Pa Imlek i Megle i bilo koji drugi ne mogu nama da plate zato što mi smo ovo radili konkretno sa mlekom, a radili smo i sa kafom i sa nekim drugim proizvodima. Mi smo krenuli kao Srpski telegraf da radimo redom baš zbog toga što se godinama unazad za različite vrste hrane govorilo o tome sve te aflatoksine i svega ostalog. Sa aflatoksinom su bili
na udaru veliki proizvođači. To nisi našao, to nisi našao ovog puta. Ne, ovog puta nije rađeno, to nije traženo. Nije rađeno, da. Ali radit ćemo sve i sa različitim vrstama hrane i sa različitim vrstama proizvoda, prosto da ljude obavestimo što je gde. Mi nemamo nikakav interes od toga, osim da čitate Srpskog telegrafa i javnost obavestimo šta se gde nalazi, što bi inače trebalo da rade inspektori, sanitarni inspektori, da rade to uzrokovanje svo vreme, a ne da mi slučajnim odabirom 10 vrsta mleka nađemo dve vrste mleka sa enterobakterijama i kažem sa ovom listerijom koja nije dovoljno propisana. Čak i ti propisi o listeriji su iz neke 70. godine, pa je pitanje kako se uopšte tretira. Znači, to je neki zakon koji nije menjan. Pa kažem, gospodin koji ima enterobakteriju u svom mleku iz Peka Milovanića mi je rekao da listerija ne sme da bude ni u tragovima. To je njegov citat direktor. A on se bavi mlekom, odnosno proizvodnjom mleka. Tako da kažem, jedini razlog za ovo je, i kažem, ovo ćemo i dalje raditi, Srpski telegraf i dalje raditi, kao što smo radili i pisanje o monopolu hrvatskih proizvoda u Srbiji, tako ćemo se baviti svim vrstama hrane. Da proizvalo te neke reakcije? Pa proizvalo reakcije. Osim što nećeš imati više marketinga u novinama, a od toga živiš od prilike. Pa ne, nije problem sa marketingom. Proizvalo reakcije da mi ljudima kažemo, mi nismo pozivali na bojkot hrvatskih proizvoda, ali smo hteli da kažemo da, ovi proizvodi su hrvatski. Iza ovih proizvoda stoji Hrvatska država i Hrvatski penzioni fond. Ovi proizvodi, kad vi kupite ovaj proizvod, vi 33% dajete novca Hrvatskom penzionom fondu, odakle se isplaćuje penzija gotovini, markaču i potencijalno i drugim nekim ljudima koji su vršili zločine nad Srbima. I mi mislim da je to sloboda medija, mi da to moramo da objavimo i da time se bavimo. A koliko ima srpskih firmi koje posluju u Hrvatskoj? U Hrvatskoj ima između 5 i 10 srpskih firmi. Postoji jedna medijska firma koja dobro posluje po čudnim okolnostima, sve ostale firme jako loše posluju, a većina koja je probala da posluje brzo bila oterana, bili su oterani prvo sa velikim nametima za pozicioniranje na policama, u supermarketima, vi da biste ušli tamo mora da uđete u njihove... A hrvatske firme ovde? A hrvatske firme ovde ima više od 200, one ovde drže tržišta, drže monopole u određenim, recimo, po pitanju kafe, Gran Kafa drži monopol u Srbiji, sad od 15-16 hiljada tona, pola, više od pola, oni drže u Srbiji i mnogi druge proizvode. Imate, recimo, evo sad da ne bude samo kafa, imate Pet centar na Novom Beogradu koji je hrvatski, to niko ne zna, on postoji 10 godina ovde. Ja znam, o tome ćemo tek da pišemo, ja znam da su neki srpski dobavljači hteli razne stvari da prodaju u tom Pet centru od, ne znam, onih ribica, uzgajivača ribica, od nekih plastičnih posuda koje jeftinije da ovde proizvedete i ovde ih donesete, nego da ih donesete iz Hrvatske. Međutim, oni su bili tu, imali nenormalne uslove, nisu mogli da uđu u taj Pet centar. Sve što se desi, ako oni drže te ribice u neadekvatnim uslovima i one uginu, sve išlo otpisivanje na račun tog proizvođača srpskog i tako dalje. Pa onda imate, ne znam, bivšu Kiku, koja je, to je isto nevjerovatan podatak, Kika je proizvodila, odnosno prodavala nameštaj u Srbiji tako što vam montiraju nameštaj, montira vam nameštaj u Beogradu, firma, ljudi koji rade, firma iz Hrvatske. Znači, u Srbiji ne postoji u Beogradu firma za montiranje nameštaja, evo ovako vi kupite ovaj nameštaj. To nije bila austrijska firma, ja sam mislila takih austrija. Ne, jeste, ali je Hrvatska, Srbija je centrala za Srbiju bila pod Hrvatskom i Hrvatska, taj hrvatski menadžment je doveo firmu iz Hrvatske da montira krevete u Beogradu, u Srbiji. I sad, mislim, kad je MZ-a, kad je to promenjeno, do sad više ta Hrvatska... Naši ljudi radili... Naši su radili, neki ne. I sad, kad je konačno došlo MZ-a, sad mislim da je to promenjeno i da sad srpska firma, što je potpuno logično, da srpska firma koja je ovde stacionirana, da ona to radi, ne da radi hrvatska firma. Samo jedno pitanje. Sad mi je palo na pamet. Savet za štampu vas je pomenuo u negativnom kontekstu da ste između ostalog su vam zamerili što ste pisali o... Kršili ste kodeks i pisali o... Pa da, pa eto, to je, za ovo mi treba jedno 3 minuta da objasnim, jer je stvarno jako bitna tema. Je li Savet za štampu državno telo? Ne, Savet za štampu je samo regulativno telo koje finansira Evropska unija. I sad,
oni daju pravo za sebi prvo izabiti. Čekaj, objasnim šta znači to financira Evropska unija. Evropska unija financira i projekte Ministarstva zdravlja. To ništa ne znači. Ko je sastavio savjet za štampu? Čiji je to organ? Tu se delegiraju ljudi iz asocijacije za medije. Ta asocijacija medija je inače, a ja tako kažem, propala u smislu da je većina velikih medijskih izdavača izašla iz asocijacije medija, tako da je upitno koliko uopšte savjet za štampu i asocijacija medija predstavljaju medije u Srbiji. Ali šta se ovde dešava konkretno sa kršenjem kodeksa? Pojavljuje se Srpski telegraf. Srpski telegraf je radio monitoring za sve te dnevne novine i sad Srpski telegraf je tu u vrhu u kršenju kodeksa, ali šta se dešava? Dok drugi mediji vode hajki, ovde piše, ovo je izveštaj iz Saveta za štampu sa njihovog sajta. Hoćeš da pokažem? Ne, hoću samo da pročitam. Najdi se tačno. Ne, ovo je njihov izveštaj. On je dostupan na sajtu. I sada ovde imate za razne medije poimence navedeno ko šta grešio. Kako su oni vodili hajke na 10-15 ljudi svo vreme. E sad, kad dođete do Srpskog telegrafa, šta se zamera Srpskog telegrafu? Gde je on kršio kodeks? Kaže, Srpski telegraf je karakteristično zagovaranje proruske orijentacije bez ikakvog osvrta na kodeks. Ja to ne znam što znači. Znači, ako pišemo pozitivno o Rusima, mi kršimo kodeks. Kodeks piše da ne smeš da pišeš pozitivno o Rusima. Pa ne znam, ja mislim da ne piše, ne bi trebalo da piše. Video kodeks? Ne, čitao sam, ali nisam čitao ovaj deo da piše. Koji se odnosi na Rusima? Ne smete da pišete o Rusima jer vas financira Evropska unija. Pa onda sledeće, kaže, tokom decembra 2016. Srpski telegraf je svakodnevno objavljivao tekstove protiv hrvatskih proizvođača i uvoznika više prehrambenih proizvoda, optužujući ih da truju srpsku decu, da finansiraju hrvatske ratne zločince i zagađuju vazduh. Tako je. Da finansiraju zločince, objasnio sam kako. Da zagađuju vazduh, postoji fabrika koja zagađuje vazduh, gde je velika količina, da se žale ljudi, gde je bila inspekcija. I sve ovo što smo napisali, mi stojimo iza toga. I treći naš greh po savetu za štampu je 500 i nešto puta smo prekršili kodeks tako što smo objavili PR tekst, gde nismo stavili veliko promo tekst, nego šifru sa strane. Da li si time prekršili kodeks? Jesmo, da. O njima jesmo. A zvanično? O njima jesmo, zvanično. Dobro, to je jedini kodeks. Objasni na Markiću kako se to radi. To je sistem kadija te tuži, kadija ti sudi. Naš monitoring Srpskog telegrafa je radila izvesna gospođica ili gospođa Tamara Skroza. Ona radi za Nedeljnik Vreme i poznata je kao veliki borac za prava Miškovića, gospodina Miškovića, za njegovo bogatstvo. Ona je to radila. A od kud ti to znaš? Pa znam, nije kvalifikacija, to je istina. Ona je radila, ona će to da javno kaže. I da su se oni u savetu podijelili ko je šta radi. Ja sam pričao sa jednim od članova saveta juče i pitao sam ga kako je moguće da mi možemo da kršimo kodeks kad znamo da imamo najmanje tužbi. Kad u tom vašem savetu za štampu i asocijaciji imamo, ne znam, za celu godinu 5 nekih opomena. Samo 5. Imamo manje tužbi od svih drugih medija. Ali zašto sve ovo, ovo je sve besmisleno što je Tamara, a šta onda pogađa? Ne, sad ću objasniti šta je poenta, šta se krije iz ovoga. Tamara Skroza što je sela, igrala se i štiklirala sama za sebe celu godinu, to je okej. Okay. Ona se igra, ona sebe proglasila za vrhovnog novinara u Srbiji i branioca, kaže, Miškovićevog kapitala i njegovih prava u Nedeljniku Vreme i to nije kršenje kodeksa, ali jedna druga stvar, perfidna se ovde radi. Oni su prevarili ovu državu sa ovim savetom za štampu tako što će sutrada na tenderima širom Srbije, kada razne opštine raspišu tendere za medijska praćenja. I onda će jedan od uslova da bude koliko ste puta kršili kodeks. I onda je očigledno im ovo srpski jako smeta, jer Srpski telegraf je za kratko vreme porastao, postoje ozbiljna dnevna novina koja je prestegla po tiražu i neke novine koje postoje po 90 godina i sad to naravno njima smeta, kao što rekao, proruska orijentacija, pisanje o hrvatskim proizvođačima, to su naši greši. I tih 500 kršenja gde smo mi objavili PR tekstove, što su nam dali kompliment, dali su nam kompliment da toliko imamo PR tekstova, to znači da je Srpski telegraf toliko su velike dnevne novine. Molim te objasniti zašto su vama smeta. Nam, evo, kažem, zato što će sutra na tenderu, nama kažem, generalno to ne smeta, nego nam smeta ta perfidna stvar da se sutra na tenderu
u bilo kojoj Subotici, Somboru, Novom Sadu, bilo gde, ovoj državi poturi kao evo Savez za štampu ima svoju analizu, pa to da bude, pa da to bude jedan od uslova da neko dobije novac od države Srbije, a mi ne. I onda će novine od 3000 prodatih primjeraka da dobiju 150 tendera, a mi nećemo dobiti druge novine koje su pro-srpske orijentacije i pro-ruske orijentacije, kako kaže gospođa ili gospođica Skroza sa 2Z, oni neće dobijati novac, nego će novac od Srbije dobijati novine kao što su Vreme i neke druge koje imaju tiraž gde pozivaju sve svoje čitoce. E, to je perfidno, to je suština ove priče. Sve ostalo što je ona brala, ona mogla napiše i 1000 i 2. Čak su imali tekstove da je prekršen kodeks po 5-6 puta, po ne znam koliko članova. Znači, to vi ja sednem i svaki dan gledam Studio B i kažem, vi nešto kažete, evo prekršen kodeks. Ja kažem, da, Hrvatska je okupirala, evo sad u vašoj emisiji, Hrvatska je okupirala srpsku ekonomiju, opa, prekršio sam kodeks. Ali nemoj biti naivan, evo zašto. Ako je to telo koje financira Evropska unija, a Evropska unija trenutno ima sankcije protiv Rusije. Dobro. Čemu si se nadao? Ako oni odlučuju, a oni imaju sankcije protiv Rusije, a ti imaš proruske tekstove, pa šta ti mislio? To su politički medija. To su politički medija. Ne, to su politički interesi, jer oni financiraju. O tome pričamo. Znači, sad Savez za štampu nama soli pamet o slobodi medija, a zabranjuje slobodu medija. Ali pa što to je tako u Srbiji 20 i nešto godina? To je tragedija, to je absurd. Znači, Savez za štampu zabranjuje slobodu medija. Gde je država da nešto uradi? Da smo ovde napisali Clintonovi, ima novina koje su pisale, Clintonovi su super, oni su fantastični, oni su borci za demokratiju, tu se ne krši kodeks. Ako vi u nekim dnevnim novinama od 3000 primjeraka napišete bilo šta loše, evo, uzet ću Vučića, pošto svi pričaju o Vučiću, ako napišete... Nemoj, molim. Ako napišete Vučiću pederu, vi ne kršite kodeks. Jer napišete bilo šta o Vučiću loše ili o vladi, to je okej, to je istraživačko novinarstvo. Ako napišete bilo šta pozitivno o Rusima, to je kršenje kodeksa. A i danas ste pisali o Rusima. Pa pisali, pisaćemo. Danas je veliki ljubav za Trumpa. Evo, ja samo za kraj da kažem... Ima i Putina, ove objavljene fotke. Tiče, kažem, ovde je samo problem u tome što će sutra to finansiranje, to uzimanje, otimanje para, kad odete na e-kapiju pa vidite ko je dobio najviše tendera, bit ćete zapanjeni. Pa jesmo mi pred privatizaciju Studija B pričali na sva zvona. Narode, od vaših para plaćat će se oni koji neće za vas ništa da rade. Vi nećete znati gde je poplava. Mi zaista ne mišići, dalje čuvamo ovu programsku koncepciju, dajemo potrebne informacije, a ne neke besmislene projekte. Za mene je jezivo... I niko nije reagovao. Da, za mene je jezivo da gospođa ili gospođica Tamara Skroza sa 2Z otvoreno govori protiv Srbije u raznim emisijama. Onda, naravno, ovo prenese N1, ovaj izveštaj prenese N1, prenesu agencije, prenese divni RTS, i kad oni ovo prenesu, onda narodu stvore iluziju o tome da je srpski telegraf ko zna šta radio. A ovo je sve fabrikovano i smišljeno zbog toga. A oni su nam dali, nisu ni svesni kakve su nam komplimente dali za naše čitaoce. Da pišemo u proruskim stavima. Mi smo pisali i proruskim i proameričkim stavovima pozitivne stvari o Donaldu Trumpu, koji je očigledno sad i pobedio naravno u Americi. I ispunjava, ja se izvinjavam sada, ispunjava predizborna obećanja. Da, pisali smo negativno o ubicama srpske dece, o Clintonovima, o NATO koji nas je bombardovao i koji je razrušio, gde danas imate početak otvaranja novih objekata na mestu gde je 99. gde je razrušena Knez Mihajlova, centar Beograda je ubijen, Kneza Miloša centar Beograda, gde su poubijano 3-4 hiljade ljudi kao kolateral, o njima smo pisali, tad smo vratno kršili kodeks. Dobro, nemoj sad ideš predaleko. Jel možemo o Trumpu sada? Jeste, da, naravno. Kakav je ovo naš? Sašu Milovanović. Mene ne vjeruju samo... Evo još jedna rečenica. Ne vjeruju me ti dvostruki standardi. Nije problem. Ako mi vodimo po vašem mišljenju hajku na nekoga, on nas tuži, dobije na sudu. Srpski telegraf ima najmanje tužbi. Srpski telegraf nije izgubio ni jednu tužbu. Srpski telegraf u ovom posmatranom periodu postoji, bar kad su oni počeli da rade taj monitoring od 1. marta, mi smo izašli 24. marta. Znači imali smo čak mesec dana manje mogućnosti da nešto prekršimo, ali nismo postojali. Ali to nije smetalo gospođici Tamari Skrozi sa 2Z da o tome piše i da nam nađe milion i nekoliko stotina hiljada kršenja, po njenom mišljenju. Mi ćemo tražiti zvanično od Saveta za štampu, jer računamo, oni hoće nama da pomognu
oni su samo regulativno da nam pomognu da vidimo gde grešimo. Pa da vidimo gde smo to pogrešili. Da li su to PR tekstovi, proruski tekstovi, neki po njihovom mišljenju i to istina o tome da nas je Hrvatska okupirala. I sad svi čute o tome jer dobiju hrvatske oglase i samo srpski telegraf piše o tome Hrvatska nas je okupirala. I ako dobijemo oglase, mi ćemo i dalje da pišemo Hrvatska nas je okupirala. Ali nije dobro da se kačiš sa tim telima koje god vrste, posebno onima koje se finansiraju iz donacija, ja ću ti reći. Znači, imam pravo da pričam, ili svako od nas ovde ima pravo da priča, da uči novinarstvo ljude koji sede u tim telima. Dakle, ja mogu da mu budem profesor novinarstva i ti. Pa ne, ona uči nas. Mislim, uopšte nije važno. Pa da. Sa iskustvom i stvarima koje smo radili, uključujući ih svih 78 dana bombardovanja. To ne volim da kažem, ali sve mene vreme baš moram. Dakle, mogu da ih naučim novinarstvu. Nikad ni u jedno telo niko odavde nije bio pozvan. Naravno. To su strašno dobro plaćene. Oni će, ne znam šta će biti u stanju da urade. Pa, sve što treba. Dobijaju novac. Naravno, dobijaju novac, dobijaju hiljade evra, da, naravno. To nas naravno ne zna. Naravno. Mislim, što ali, ne interesuje, ali, su to predeli za drugi put. Dok su ih stranci finansirali, to je okej. Okay. Oni dobijaju pare od stranaca, to je okej. Okay. Ali sad su smislili način kako da ubace to u tendere u srbijskim opštinama, da uzimaju novac i od srpskih opština. Da ih plaća ova država. Ajde da ih pustim više, ne mogu. To mi je super zanimljivo. Još sam sinoć. 3200 kilometara planira da podigne ogradu prema Meksiku. Ali ne samo to. Pa Trump planira... Imamo još 2 minuta, pa ćete koliko vremena. Ajde, ćete Trumpu. Moramo brzo, moramo i Putina da pomenemo. Trump je krenuo svoje običanje da ispunjava. Kome se to sviđa ili ne, u Americi imate i proteste, već tamo kače zastave da je rasista, napadaju ga i dalje drže, opet se vraćamo ali Borićom, da. Drže mnogo medija u Americi, njegovi protivnici. Zanimljivo da je CNN izgubio pola gledalca, izgubio u vreme kampanje, posle kampanje, ali a Fox su baš kotio, bili bukvalno se ovako pomerio. I dalje to rade, oni najavljuju prave scenarije šta bi se desilo ako Trump pogine i tako dalje, to je strašno i jezivo. Ali, kažem, Trump ispunjava svoje obećanje i on je rešio da to, da radi ono što je običao narodu Amerike i ja ne vidim ništa loše u tome. Mislim da Srbiji ne može da bude gore sa Trumpom, može da bude samo bolje. To smo pričali pre mesec i pre dva. Interesantno je da ambasador ostaje. Pa, gledajte, ambasador... I kako je test ambasador... njega od Skata, sutradan odmah pretvorio u Skota, kad da, je, više nije da, problem da se kaže Skot. Pa sad valjda više nije problem da se kaže Skot, možda se srpski jezik promeni umeđu vremenu, da. Ali ovaj, de facto ostaje... Zapravo po srpskom je Skot. Da, pa naravno, mi smo prvog dana pisali da je Skot. Srpski telegraf je pisao da je Skot i znači uvek ostati Skot, mislim ambasador, tako će mu biti prezime. A uvek se tako transkribuje, ali je suština u tome da ambasadori moraju da ostanu još neko vreme. Da li će on ostati ceo mandat ili će ostati do kraja 2017. godine, prosto ne može tako brzo da se uradi ta primopredaja. To je sad pitanje opet za Ameriku i mi u to ne možemo da se mešamo. Moram sada da prekinem. Moramo da pomenemo Putina, proruski tekst, fenomenalne fotografije. Ali to je ozbiljno kršenje kodeksa novinara. Ovdje stavljamo slike Putina iz mladosti kad je bio u KGB-u, pa neke fotografije u McLeod jakna, možda će ova McLeod jakna da ga izvuče, pusti, da nas izvuče i njega. To možda u Kanadi neće. Da nije kršenje kodeksa, da, pošto je američka jakna. Ali videla sam da nosi kanadsku jaknu. Tu ima šanse da ne bude kršenje kodeksa. Ali zato što pišete pozitivno o američkom predsjedniku, možda to stvari izbalansira. Ali daj mi postavljamo. Šta je jedna rečenica? Nismo mi pisali pozitivno negativno, mi smo pisali objektivno. Pisali smo objektivno o Clintonovoj administraciji i pisali smo objektivno o Trumpu. E sad, mi nemamo nikakav interes ni od Rusije, ni od Amerike, ni bilo koga da pišemo. Mi pišemo... Trump će to umeti da se pišemo. Ne, mi pišemo ono što je istina, ono što smo smatrali, uzimali smo uvijek izvore i američkih medija i ruskih, pa nego što smo napisali bilo koji tekst. A o Nemcima? Da. I o Nemcima smo pisali mnogo puta, o Angeli Merkel smo pisali mnogo puta, mnoge pozitivne stvari koje Nemačka uradila za Srbiju, investicije, to smo o tome smo isto pozitivno pisali. Naravno, ako je nešto negativno, ako se pojavi neki parlamentarac koji govori negativno o Srbima i o Kosovu i optužuje Srbe za bilo što, i o tome ćemo pisati. Pa mi prenosimo vesti. Ej, nisi na opuštenčkoj klupi, na crvenoj sofisi, opusti se. Pa crvena, da. Daj neku lepšu. Ruska, ali crvena je boja koja tako malo budi emocije. Da. Sad hoćete da budemo stvarno ozbiljni i dostojanstveni, ako je moguće, srpski telegraf će himnu Svetom Savi, čiju prvu strofu svi znaju, a drugu niko, pokloniti u svaki broj.
u svako svoje... U ovoj veličini, da. U toj veličini koju sad vidite, dakle ovaj veliki, kao što mu kažem, poster, ikona, kako god važnije, ovaj tekst da se proba da se nauči do sledećeg Savindana makar. Besplatno ide uz novine. Sutra, znači, u Srpski telegraf će svako dobiti... Ne dižeš cenu novina zbog ikone. Ne, ne dižeš se cena novina ostaje ista, 25 dinara, i cena novina Srpskog telegrafa, Srpski telegraf je najpovoljnije dnevne novine, jer za 25 dinara imamo 40 strana i obuhvatamo sve segmente društvenog života, kako u Srbiji, tako u svetu. Samo ako bi moglo da ne bude gola žena sutra na naslovnoj strani u Svetog Savu, ja bih te molila, jer smo zomeni pre neki dan u nekim drugim novinama. U Srpskom telegrafu gola žena nije nikada ni za praznike, niti uopšte postoje gola žena kad pogledate za ovih godinu dana. Ako smo imali jednu takvu naslovnu stranu, bila je u kontekstu verovatno još nekog kriminala ili nečega, ali tema dve učesnice nekog realitija istetovirane i gole koje jedna drugoj pričaju neke gadosti, to kod nas ne postoji na naslovnoj strani, to može biti na stranama Zabave, ko želi da pročita to, ima i to da pročita naravno, jer je to segment ovog društva i ti realiti imaju veliki share, ali kažem, to kod nas nije na naslovnoj strani, niti će biti. Hvala mnogo, naša Danijela Mladenović i razlučeni Saša Milovanović, direktor Srpskog telegrafa. Ostanite tu.